Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Dobrodošli u naš najlepši, najslađi Kinder svet. Jao, danas šta li daje ova kokoškica? Šta je to unutra? Samo da vidim. Motor. Kako je ludo. Ide na jednom točku. Jo, kakav je fenomenalan. Kad mu se upali motor, pa nema ništa brže od tog motora. Evo vas strava. Jao, ima i mašinicu unutra, zavrti se i on piči. Strava, kakav mehanizam. Mnogo dobro. Možda ću da mu nacrtam neko slovo, ne znam, ili neki broj. Broj 1. Danas ste dobili trkački motor. Wow, šta li ćete sutra dobiti?